Često dobijem pitanje zašto sam ja rešio da postanem krojač. Moj odgovor na to jeste da ovaj zanat polako umire. I ako barem jedna mlada osoba može da nauči nešto od toga, barem da pravi pantalone ili sako ili haljinu ili suknju, da neće da umire taj zanat, neće da umre, barem će moći na kraju da prenese to znanje mladim generacijama. Recimo, znam da ovde u Srbiji trenutno da taj kadar krojača, mislim Šnajdera, su ljudi koji su 40 godina plus i dosta tih dobrih majstora su čak i stariji od 70 godina. Dosta njih koji pravi, recimo, sako i odelo, mnogo su stariji. I tužno je da nešto tako, mislim, takav zanat samo nestane iz ove područje. I ja sam rešio, ok, ako barem ja, iako nisam odavde, mogu da naučim od majstora ovde i da sutra ako neka mlada osoba dođe i kaže da li mogu da učim od vas ili od tebe da pravim haljinu, da pravim sako, ja ću rado da kažem naravno, može, ko hoće, sigurno, ja neću da odbijem to, zato što ja smatram da treba mladi ljudi da nauči ovaj zanat.